Danas ne vozimo. Danas ne radimo ništa, danas se spremamo i idemo negde na neku dobru klopicu. A to će biti jedan naš restoran, neću da vam otkrivam ime. Ostanite uz video. Sad ću da zovem Uber, znači sedam u Uber i idem, ne znam da li u centar Phoenixa, nemam pojma gdje se nalazi, uglavnom našao sam jedan dobar restoran, ima dobar reviews, zvao sam ih, rade do 9, idem da klopam neku našu hranu, vidjet ću šta ću da jedem, kad dođem tamo, ako imaju neku preporuku, ako nemaju, onda ću ja sam da izaberem, ćevape, nešto vamo tamo, uglavnom, naša balkanska kuhinja je, tako da idemo da probamo, da testiramo, da vidimo kako to izgleda ovdje u Phoenixu, šta jedu naše ljudi ovdje u Phoenixu. Credits are right. Hang up the phone and let your heart break on the internet. 24 twice. She's on the phone, but she's staying home. Evo me nalazi se u Uberu. Izgleda da sam izabrao najgore moguće vrijeme zato što je gužva sad na autoputu. Čovjek sa kamerom, sigurno hoće da ovu sudu snima. Sve snima, samo ako ste za. Što sve Bože sačuvaj? Sve snima, Miloš. Ja sam Seda, drago. Ništa, braćo moja, došli smo evo u restoran, u Bosnu smo došli, u Americi, na divni zapad. Da krenemo sa Šanka. Narodnjaci udaraju, pivo mora da se popio prvo pa ćemo nešto da jedemo. Ja sam iskreno oduševljen, prvo sa energijom. Vlasnica, gazdarica. Ja, gazdarica. Gazdarica, znači ima energiju, baš ono, prava bosanka, nema šta. Jesi me, jel imaš šljive možda? Ima. Daj, jel. Možeš i ti jednu popit? Ne. Ne boj se, da će kaštam. Ne smiješ dok radiš, a? Ne. Jel bude raja ovdje? O, ja. Bude, ono često. Jel vikend onak muzika bude, možda? Sada više nema, pošto je korona, korona još ništa nije opet započelo, znaš. Da. A vi vidimo ovdje još da nose maske ispod. Ja. Dobra je. Dobra. To doma je homemade, a? Nije, to je isplaš. No. Odakle? Isplaš, nije domaće. Nije domaće, a? Mislim da je... Gazdina. Yeah. Jeste. Kako no, oko imam, čim sam malo gucno. Imamo i od šljive i od kruške. Oh, šljiva je bolje, više volim šljiva. Sve što radim i kuham, znači u sve stavim puno ljubavi, više nego hrane. Nikad nisam volila kuhati, da. A sad volim kuhati i volim kad su gosti zadovoljni. O, više vas to ispunja, znači da usrećite nekoga, baš imate tako. Tu energiju. Baš tako. Jel ja se to osjećam preko telefona odmah? Neki dan sam imala slučaj Amerikanku koja je došla sa kolegicom i jela je, probala je sarmu i kaže ovaj, ma nije ovo samo sarma. Ovdje ovaj sos je neke ljubavi puno stavite, ovo je sve amazing, ovo je toliko dobro. Tako šta ću ja kad ja drugčije ne znam. Da, tako da. A koliko radite već dugo ovdje? 22 godine. Jedini ste lokal? Pa ima nešto, onako otvora se, zatvora se, otvora se, zatvora se. Ali ste ono 20... 22 godine sam znači opstala. A 2011. sam ovo napravila onako da izgleda u... Ovo izgleda ambijent, ja se oduševim. Tako da je to tu. Yes. I dobro nam došli svi gosti, znači svi mogući imamo gostiju. Znači kod nas stvarno dolaze i Amerikanci, i Meksikanci, i Arapi, i
naši Balkanci, Bosanci, nije bitno, mislim, svi smo mi iz bivše Jugoslavije tu. Ali zaista svi dolaze i ono, ja sam jedina ostala nekako da ono, da sam dugotrajna i da je sve tu originalno. Kod mene ne možeš američko ništa pojesti da mi dukatom platiš. Nego naše i to je tu. Jedino pivo mora biti. Pa dobro, i pivo, i pivo ovaj naručujem naše, ali sad pošto smo bili na godišnjime, tako da piva sad nemamo našega. Inače će od ponedjeljka... Koje bude? Bude Karlovačko, Nikšićko, znači... Jelen. Se zavisi kako se dobije, znači ono bude... Šoferi jeste čuli. O, šoferi dobro došli, ali nemojte piti. Pojete i razgulite kuće. Znači imamo naša piva, imamo znači ono, baš gledamo, imamo našu rakiju, krušku, šljivu, vina naša. Da, probao se rakiju. Znači ono, imamo naše sve. Gosti svi dobro došli, pogotovo moji bivša Jugoslavija. Znači ovo je domaći proizvod. Domaći recept koji nećemo otkriti, naravno. Nema, to je samo ljubavi puno i odmah je to tu. Znači pripremamo sami meso, sami izlačimo, lepinje sama pravim, znači sve je domaći. Šta bi vi meni preporučili da ja jedem? Pa ovako, ja bit će vam... Ja bi ovako vam preporučila jednu begovu torbicu, ako volite. Znači, ljeskavicu, ćevape, sarmu, sve imamo, znači imamo ja bi sad svega, kulaš, znači imamo... Moram da jedno, znači čorbu naravno za početak i nešto ovako mjesto, najvratnije što bi se vrati. Pa stavit ću, vjerovatno ćemo ovaj, nešto kombinirati. Znači, jel imate neko mešano meso? Ovaj? Imam, ali ću ja, po svome ću ja to napraviti. Okej, okej, okej. Znači ovo je posebno. Pošto ja pripremam i salatu, evo sad vidite ovaj, znači domaća salata. Ovo je znači domaća salata, sad filovana, paprika ide. Znači filovana sa kupusom, sve domaće, sve za restoran. Znači to je sve domaće, domaći proizvod. I dobro, dobro došli u domaću, u našu kuhinju. Domaću kuhinju. Ovo je znači smjesa za ćevap. To ona u stvari onaj zamjenci, znači sad se pripremi i stavi se preko noći i onda se tek sutra izvlače. Tako da je to onaj nešto što mi pravimo. A ovako vam to izgleda kad se spakuje, znači 120 komada dođe u pakovanju. I ono jednostavno pravimo na veće količine, prodajemo na veće količine. Da. Tako da je to tu. O, imate znači da prodajete ja, ovako sirove? Ja, imamo znači sirove. Sirove, da. I lepinje pravimo... Koliko upakujete? 120? Može i manje koliko po naručbi, ali inače ovo pravimo ovaj, ovako pakujemo 120. O. Tako da imamo, to eto, je... Eto ljudi, ako hoćete ćevapa... Ćevapa ko u prič. Znači... Ovo... Opa! Biće muško. Znači ovo je ljuti ćevap. Ovo je, se zove šiš ćevap. On je onaj malo spicy, malo je ljut. Nisam nikad probao. Probat ćete danas. Danas, a? Nisam nikad isto ga probao ljut. Jeste, stvarno malo je ljut i zaista ima onaj, ima svoju posebnu vrijednost. Vole ljut, znači vole malo to da je spicy malo, svašta reći. Najbitnije da se radi s ljubavlju. Sve, ali sve se radi, isključivo ljubav. Od kuhanja dalje ljubav, jednostavno kad dođem ovdje u restoran, koliko god, sa slabije volje, ali jednostavno ovo je nešto što je da usrećite nekoga, da usrećim nekoga, da jednostavno neko onaj osjeti tu energiju, draž, tu da. Energiju. Ne, ovdje ćemo stavljati tip. Ona je rekla tip. Okay. Može. A? Ona je rekla tip. Jel ovo za tip? Ne. Dok je ne napunimo, mi ne prestajemo. Moramo li farbana? Evo stavit ćemo mi to ovdje, ali moramo naći malo mjesta. Jedna kakva. Hvala puno. Ovo je za dobrodošlicu. Laže. Ovo je bilo za dobrodošlicu. E, ozbiljni ljudi, bez zezanja. Jako sam oduševljen sa ambijentom. Prelepo izgleda. Baš me nekako ono, pogotovo u kombinaciji sa energijom od ovih ljudi koji rade ovdje i gazdarice same, čim sam je bio nazvan na telefon da pitam da li uopšte mogu da ponese kameru, osjećao sam tu neku pozitivnu energiju i rekao sam to je to, moram da idem jer zaželio sam se naše hrane i iskreno htio sam da jedem ćevape. Na kraju ne znam šta ću da jedem,
znači oni će da pripreme to za mene, tako da čekamo i vidit ćemo šta će da bude. A imaš jednu čašu možda za pivo? Sad ću se Ovo je jedna begovačka vrba. Jel znaš da objasniš šta o tome? Ne znam. Ne znam. Znači, begova čorba, to je neka domaća supa, ajmo yes, reći, yes. U prevodu. Zapravo, nisam nikada... Supa sa mrkvom recimo. Neću ni da probam odmah bibera stavim. Odemo i još. Ako nam za šalu, ne mora ovdje. Zato sam želeo. To želeo. Dobra supa. Ocjena čista desetka. Supa je zaista top, znači pun gaz, baš mi je ovo trebalo, nisam dugo jeo na kašiku, ni na Kubi nisam jeo na kašiku i čim sam se vratio s Kube odnosno se sveo u kamion, tako da jedno sigurno 3 nedjelje nisam jeo na kašiku, tako da mi je ovo baš dobro došlo. Ukusno, fino. Čevapi. Možeš ti je da odneseš ovo? Ja ne smijem. Ja mislim da sam dobio ljute ćevape, nisam nikad probao, sam rekao, kaže, probat ćeš sam. Devet jezika priča, šta da vam kažem? Ovo je ljuti ćevap inače, ovo prvi put jedem u životu, nisam nikad jeo ljuti ćevap. Nije jako ljut, malo se osjeti. Jako dugo nisam jeo ovakvu lepinju, dobro, i ćevapi. Lepinja je zaista kvalitetno napravljena. Ne mogu više. Koje se prijedno? Nakon malo dužeg vremena kako jedete ćevape, znači naiđete na onu baš i malo jaču ljutinu. Bez preterivanja. Ali ovo mi je najbolja večera u posljednjih nekoliko mjeseci koju sam pojeo. Ovo je nevjerovatno dobro. Šta je to? Kadajf. Kadajf. Ovako se filuju paprike. Evo. Ovo nisu filovane. Nije filovane, ali kisele se, vidiš, ovako. Evo ih, ko. Domaća. Domaća proizvodnja. Jeste, baš tako. Sada vidiš kako to vidi. Znači svaki dan je tako. Ovo sad se priprema za zimnicu. Ovo to je zimnicu, da sad je krenulo. Ali ne, mislim ova atmosfera. Zezanje, smijek, narodnjaci do... Hvala, rad! Ko bude jeo grah, ovo će jest. Tako da kod nas to ide onaj. Bez osmijeha i vešale nema ništa. Nema ništa. Nemoj, samo vrući. Napuni se mi baterije, to je najvažnije. Ma nema, u nas su baterije uvijek napunjene. Moraju biti. Jede, ovu. Ovo se znači onaj, onu kiselu, ali je još dobro kisela. Ko ja radim, recimo, kiselim sve kupu za sarmu, sve radim ovdje. Sve domaće. Ovo je top. Ovo ti njih sad na drugo ti gdje opet. Ne, hoću redom. Ja, neće ti žuri, da budu u jedno, okay, koji u tebe, eno. Ne možeš ti ko, kod mi, ti ne možeš ko ja. Aj dobro, ti, ja prvi puto. Gospođa nije udata. Nije. Sretno razvedena. Sad će bit ovih udvarača. Sad ćete na YouTube pokazat.
kontakt podatke, molim. Ispod. Nemoj podatke, mi samo paprike znamo. Ja i se Ida samo znamo paprike. Nemoj ti onaj više, nemoj previše izgledati. Nije, viš da je rupa. Evo, ja imam veliki fan Formule 1. Gdje je sljedeća utrka? Singapore. Posle? Posle u Japan. A ko ti je najomiljeniji vozač? Charles Leclerc. Ferrari, Scuderia Ferrari. Ko je sad prvi? Ko je sad prvi? Max Verstappen. Pa ti stvarno gledaš formu? Ja. Come on, vidi majice, Monaco. Svaka čast. I sa plake krešeš sa strane. Ovo bacaoš, nemoj jest. Evako je oguliš. Dobro, ovo malo bijelo, neko će dobi bijelo. Ali čekajte, li režete to sa mačem ili sa nožem? Moram, ja volim svelki. Jer mora biti malo veći da ono do kraja, vidiš? Aha. Evako sad počneš, evako, evako do kraja dole. Kogod je vidio treniru i kaže da je super. Ovo. I to možete odmah da pakujete onako za prodavnicu, kao Walmart. No, mi jedemo. Ovo sam ja 100 komada sigurno izreza. Sam moraš na kraju plaki, da ne bi se obrezu. Sad da kažem. Sad iz sredine se vadi. Prvo početak sredina, vidiš? I jedeš kako hoćeš. I svi su takvi. Svi sredine počmi, nemoj sa strana obara se. Eto, tu samo mora, tu samo mora u ovom kraju. Eto, prodat će tebe odjednu. Ovo je top. Jedino ovo sa strane, malo to je malo teže. Neko dobro je bijelo. To se oguli sve. I njoj su malo drtale ruke. Trema ispred kamere. Ja ti kažem, vako se lubenica reže. A kad ti na ovoj vaku, vi. Ja ću još jednu. Sve moramo pojesti. Sam da. Zabolit će nas doma. Ovo ti čiste i bubrege. Ovako je lubenica. Gdje je skupla? A nema, na formu. A, ušao sam. Došao mi je prevoz, moram da idem. Miloš. Drago mi da ste se upoznali. Vidimo se mi opet. Čuvaj se, dođi nam opet. Dođi opet. Sad biti ono, znaš, bio sam i nema me više. Dolazi opet 100%. Dođi. Ćao se. Ćao. Ajde. Glavna kuvarice. Ćao. I ovo je gospođa za udaju, ako ima neko da se javi. Evo, reci, dobro radi. Ali samo dijetalno, morate biti, znači, vegetarijanac. Ne smijete da jedete meso. Laku noć. Laku noć. Laku noć. Sretno. Hvala. Sve najbolje. Ćao. Pozdravi tamo koga usput. Aj, čao. Ćao. How are you, my friend? Good, man. Znači, ne mogu da zapamtim njegovo ime. One more time your name. Oljanis Gilarte Hernandez. Hernandez, it's last name. Last name. Badly. Gilarte Hernandez, last name. Oljanis is my name. That's the problem. Organish. Oljanis. One more time. Oljanis. Oljanis. Yeah. Oljanis. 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 Yeah. Oh, Oljanis. Hernandez. Gilarte. Ah, oh, Gilarte. Hernandez. Oh, Oljanis Gilarte Hernandez. Yeah. Finally. Why that long, bro? Evo me, vratio sam se u kamion, to je to. Znači, ako budete u Phoenixu, slučajno vozite kamion ili ako živite sigurno znate za ovaj restoran, a ako ne živite obavezno ga posjetite, znači hrana ubija koliko je dobra, ali da zanemarimo hranu, ona atmosfera, imate zagarantiranu zajbanciju, znači tamo kad dođete i sa gazdaricom i sa svim onim ljudima tamo okolo, zaista teška pozitiva. Baš sam se pozitivno iznenadio, bilo mi je lepo druženje, veliki pozdrav za njih sve i vidimo se opet sigurno. To je to za ovaj video, a vama veliki pozdrav od mene. Ćao! YouTube, Miloš Samardžija. Sam Milo? Miloš Samardžija. Sam what?